Poštovani gledalci, dobar dan. Ovo što teško dišem nije od godina, već od treme. 22 televizijske sezone, ja vama, obično nedeljom i obično popodne, obično pre ili posle ručka, kažem dobar dan. Narednih sat i po, slušat ćete jednu životnu priču o trenucima sreće i tuge u životu mog gosta ili gošće koji su mu obeležili život. I negde bi bio red da ja nemam tremu i da nekako lagodno prolazim kroz svoju treću deceniju radnog staža, ali ja je i dalje imam. Pripremila sam stotine pitanja. Imam i generalnu najavu, ali ne mogu sad da je, kažem iz glave, nisam toliko pametna. Glupo je da nosim naočare, vidjet ćete svi koliko imam godina. Zato ću samo reći, današnja gošća, 3-4 godine već pokušavam da je nagovorim, da sedne preko puta mene i da vam što iskrenije ispriča nešto o sebi. Nikolija Jovanović. Zdravo, Nikolija. Dobar dan, draga Vesna. Da li ti znaš koliko sam ja radosna što si ti danas gošća? Znam i ja sam, hvala ti. A zašto ne mogu da shvatim? Evo mi je Dunja svedok, tu je i Dunja. 3 godine isti odgovor, pa čak i kad sam snimila divnu emisiju Priznaćeš sa Reljom, tvojim suprugom, je bio, ne, ja nisam još spremna da pričam. Nisam bila spremna i nekako se nisam osjećala dovoljno zrelo da budem u tvojoj sjajnoj emisiji. Hvala. A pored toga imam supruga koji je imao jednu od najboljih emisija sa tobom, kao i moju majku i najboljeg živog vokala na celom Balkanu, tako da nije mi lako. Ali sam u sjajnom društvu. Slušaj, pošto si ti jedinica, a ja smatram da prema jedinicama treba biti nežan, voleti ih, ali ponekad da bi očvrsle baciti ih u vatru. To znaš. Da. To je i Vesna radila, pretpostavljam. To sam i ja radila i radim sa svojom čerkom. Kada dođe Vesna ponovo u ovoj emisiju... Tako je, zahtevam da tražite od nje da peva Niki. Da može bar prezime, to će joj biti lakše. Ne, Niki. Hoće sigurno. Hoće sigurno, to je njena pesma. Prezime? Da. To je rastopisa, jel tako? Jeste. Krenimo iz početka. Ono što me zbunjuje, mesto rođenja Zagreb. Da. Šta si radila za? Šta se desilo? Kako si rođena u Zagrebu? Pravila probleme svoje mami. Dobro, pričaj. Još u ranim nedeljama. Pa, bilo je jako teško da zatrudni sa mnom i kad je zatrudnela imala jako tešku trudnoću i bio je uslov da... Uslov, Bože, morala je da leži 8 meseci i u tom trenutku najbolji doktor se nalazi u Zagrebu, tako da su se ona i moj otac odlučili da se ja rodim u Zagrebu i tamo je ležala pred, koliko znam, rasprodate turneje u Americi, Australiji u tom trenutku. Poslala si mi neke divne fotografije iz detinjstva, mislim da je to prvi put da gledalci mogu da vide. Tu stop. Kako si ovdje imala? Pa ne znam koliko to možda jedno... Dve, tri godine, da. Da, za kamar. Sa mamom. Da vidi kakva si nežnica. Isto s mamom? Isto s mamom, to je već na Bukulji. Na Vrčaru sam odrasla i... Dan danas sam. Vračar je tvoj zavičaj? Vračar, da. Ovo je isto Bukulja neka. To je na nekom salašu bilo, ali generalno sam mnogo voljela prirodu kao mala i životinje. Volim i sada. Ti sad ništa nisi promenila. Evo, ova fotografija i ti sad ništa se nisi promenila. Ovo su baka i deka. Sa tatine ili mamine strane? Sa tatine strane, Dušica i Slavko. Baka je nažalost preminula, deka je još uvek živ. 7. septembra mu slavimo 99. rođendan. Bravo. I... Mogu ti reći da je bistriji od većine nas. Jel voli to što radiš? Jel navijač? Jeste, sve je. Sjajan mi je deka. Tata. Ovo je s tatom. Koji inače ne zna da sam dala slike za emisiju, ali pošto je moja emisija danas, nisam ga ni pitala. Gospodine Jovanoviću, sve na mene. Ovo je Bukulja, ovo je kopanje, čini mi se, prvog bunara. Da. Tu je mama najsrećnija nekako bila. A ovo je moj prvi samostalni let sa 10 godina, recimo za Atinu, naravno. Beograd, Atina i Bukulja. Bukulja mi je nekako safe place. A Beograd je Beograd, a Atina je happy place.
A zašto je Atina happy? U stvari, ne, to ću posle te pitam. Dakle, Beograd, Vračar, mama, tata i šta oni pričaju, kakva si bila kao dete, a čega se ti sećaš? Si bila nesnosno, nemirno dete ili onako nežnica? Nisam, bila sam nežnica. Nekada sam znala da teram inat, ali sad iz ove perspektive mi je jasno da to samo dete koje privlači pažnju roditelja. Na ovaj ili na onaj način. Tako mora. Tako mora, da. Ono što ja ne volim da pričam u emisiji, ali negde mi tu čista savest, znam kako je moje dete odrastalo kao dete razvedenih roditelja i toga ima i ti si imala, da upotrebim tu tešku reč, sudbinu, da si odrastala kao dete razvedenih roditelja. Je to stvarno teško? Tebi? Mene je raznalo. Mene je raznalo i onda uvek sebi kažem ne budi razmažena, neko nema roditelji ili nema kao Relja odrastao bez oca i sigurno mu je bilo mnogo teže nego meni, kao i mnogima, ali meni je teško palo. Sreće na Vračaru su kupili nekretnine da budu ulice ispod ulice. I onda su mi uvek govorili, barem ne moraš da ideš daleko. Ali da, uticalo je na mene dosta, imam ogroman strah od napuštanja, nesigurnost, nepoverenje u ljubav, u zajednicu generalno i mnogo mi je trebalo rada na sebi da promenim taj pattern koji sam naučila, koji sam gledala, da izađem iz tog okvira. Obično deca razvedenih roditelja imaju problem gde im je dom i imaju problem koga da slušaju. Naročito ako nisu usaglašani stavovi oko vaspitanja deteta, najčešće nisu. Kako si ti to? Ima jedna divna priča koju sam ispričala Dinu Merlinu kad sam bila mala. Ispričat ću je i vama sada. Kad sam bila jako mala, skupljala sam mrvice sa stola kod baki u Inter brigada. I ona je rekla, nemoj da skupljaš mrvice, slučajno bit ćeš siromašna. Ne valja. A ja pomislim u sebi, pošto sam uvek imala dva stola, dve kuće, jao što bih ja volala da budem siromašna i da imam jednu sobu i jedan ormar i da to. I onda mi je Dino rekao, nastavi da skupljaš ceo život mrvice i zauvek ćeš biti bogata. Vratit ćemo se na odrastanje i taj deo života. Relja mi je pričao o emisiji priču o vašem početku na njegov muški način. A ja sam sve vreme kad je bila, ti ćeš mi sad ispričati, kao nešto se zatrkali kolima, pitala dok mi je on pričao kako se ona osjećao, u čemu je ona razmišljala, koliki je bio adrenalin, dovde ili izlazi iz kola? Iskreno, u tom trenutku sam samo razmišljala kako živa da stignem kući, pošto je bilo dosta filmično. On je tebe stvarno jurio ko manija kolima. Da. Mislim, nije on mene jurio, ja sam bežala. A ti si bežala. Ja sam bežala, to mi je nekako bilo jako koketno i zabavno u tom trenutku, ali pošto je on jako dobar vozač, to je izgledalo kao na filmu, kao pravo jurenje kolima. I sećam se, uspela sam da pobegnem negde u nekim uličicama kod Vojvode Stepe, nisam ni, ne znam ni ja kako sam došla do tamo. Dobro, i? Pa pobegla sam te večeri. Našli smo se sledeće kad sam ja njega zvala, tako da bilo je malo muškog, a bilo je malo i ženskog. Dobro, sviđa mi se. Sledeće večer sam ga zvala da me pokupi. Svojim kolima? Svojim kolima, da. Dobro. A možda da se zna, to je bitno za geografiju ovog grada, gde se desio prvi poljubac? U kom delu grada? Malo iznad Vračara. Malo iznad Vračara, dobro. Je li trajao duže od 15 minuta? Pa, traje evo 9. godina. To mi reci. To mi reci. Vratimo se na taj period detinjstva. Šta si sad volela? Si volela da pevaš, slikaš? Da slikam sam volela kasnije. Kad sam bila baš mala, mala sam najviše volela prirodu. Tako da sam se najbolje osjećala na Bukulji. Na Bukulji, svesno. Na Bukulji i na moru i bila sam dosta aktivna. Volila sam da vozim bajs, da idem. Volila sam, odatle vučem ovaj ožiljak na licu, jer sam mislila da sam Pocahontas i onda sam se prevrnula u šumi. Nisam vidjela, gde ti je ožiljak? Imam, znaju ljudi na slikama.
Čak sam probala da ga korigujem, ali neuspešno. Tako da, ko mala sam se zanimala... Znači, htela si da budeš Pocahontas. Dobro. A kasnije sam imala ljubav prema slikanju. I fotografiji. I fotografiji. A Vesna se neće naljutiti. Prosto, kad si sama s detetom, ti moraš nekako da preozmeš odgovornost za egzistenciju tog deteta. To podrazumeva da moraš mnogo da radiš. Još ako radiš javni posao, ti moraš pet puta više da radiš i da zračiš i svašta nešto moraš i ti to sad znaš. U doba kad si bila dete i živjela sa majkom koja je velika jugoslovenska zvezda i mora da ide iz kuće i da radi i da bude nasmejana nekim drugim ljudima... Da, nikad se nije smejala. Redko kad možete da vidite nasmejanu i pošto ja nekad znam da imam tu facu kao da mrzim ceo svet, ne da ne mrzim, nego uopšte tu emociju ne posedujem u sebi, a imam tu neku nadrandanu facu koju ona nije mogla da podnese jer je u stvari verovatno videla sebe u meni, a onda kad sam malo sazrela sam je prebacila kako očekuješ od mene da budem nasmejana kad si ti. Ona reka, ali ja ceo život... Dobroveče, dobrodošli. I od tog dobroveče, dobrodošli, toga nije bilo onda kod kuće nekako kao da se istrošilo na tim silnim koncertima, nastupima i emisijama. Šta je ona tražila od tebe, šta je otac tražio od tebe? Pa na izgled delo je da je njegovo bilo teže, ali sad shvatam da nije, da je u stvari njeno. Otac nekako su se podelili, on je bio zadužen za školstvo, a ona za zdravstvo. Uspeli su oboje, moram da kažem, pošto sam diplomirala na međunarodnom biznisu u Atini i ostala zdrava, jer majka je tražila samo dve stvari, da budem zdrava i srećna. I sad to delo je banalno. Najteže. Ali to je najteže. Ostati zdrav i srećan, a biti srećan. A škola? Jesi pravila probleme? Ne, nisam pravila probleme. Bila sam odličan đak i u osnovnoj i u gimnaziji. Završila sam fakultet u roku. Nijedan ispit nisam pala nikad. Ne znam šta je, kako je to tata uspio. Možda je trebao da mi bude, da me forsira s doktoratom. Verovatno, sigurno bi ga završila. Šalim se, tata. Gospodine Jovanoviću, ja sam, kako se kaže, na PhD? Baš sam imala preveliku odgovornost prema njemu, a i prema majici, pošto je to privatni fakultet bio u Atini. Dobro. Jednostavno i to košta i ja bih se osjećala kao kompletni neuspeh da moja mama i tata idu negde da rade i da se muče, a da ja kao padam ispite. To uopšte nije bila opcija. Iako sam bila dosta živahna, da ne kažem divlja i radim od 18. godine i izlazila sam i nisam spavala i bila sam na plaži 6 meseci, mnogo volim more, ali sam ispite uredno davala, ponesem knjigu, imam tačno slike, trebala sam to da vam dostavim sa knjigama i sedim april, maj na plaži. A čekaj, mene interesuje, mnoga deca, čiji roditelji mnogo teže zarađuju novac i onda padaju ispite, nemaju volju, nisu toliko odgovorni, nije sramota pred roditeljima što toliko rade i ginu, a oni tu džaba lebare. Šta je to u tebi? Znaš šta je? Biće ti lakše kad budeš vaspitavala svoju u tim godinama? Pa, vaspitanje i možda je dosta moj deka Slavko ima udela u tome. Aha. Vojničko vaspitanje, odgovornost. Ja sam u suštini jedna jako, jako odgovorna osoba. Ceo život sam bila iskrena i odgovorna. Ovo je prvi put da imamo i mlade studente i neke diplomce u emisiji i ja mislim da će dati jedan novi kvalitet. Ja sam... Pa mislim da je bio, prva pesma je već bila to, zato što je bila potpuno drugačija od onoga što moja mama je radila ceo život. I mislim da već na prvoj pesmi nisu mogli da se povežu sa njom i nisu imali, samo su bili šokirani. A i za to je kriva moja mama. Šalim se, mama, mnogo te volim. Vesna, i ja te volim. Atelje traga kada im pričate, kad neko odi kaže Nikola je mnogo luda, mnogo blesava. Ona je ovakva, oni kažu, ne, Nikola je jedna stidljiva, povučena devojka, Vesna
je ta koja je hrabra, jer je čak i prva pesma i taj Ćao zdravo tekst koji je meni u tom trenutku isto bio onako malo na ivici i nisam znala da ona je ušla i rekla to je to. Bravo. To je to. Tako da, zahvalite se moje mami za tu pesmu, ali ja sam znala, meni je samo žao što nisam imala više hrabrosti da to bude odmah rep. Tu sam pokušavala da napravim neki kompromis sa Balkanom, kao aha, pa baš rep neće se slušati, a žao mi je, jer sam trebala odmah, što se pokazalo i u Milion dolara i u Nikoli, da mi definitivno bolje leži. Naravno, ja sam posle počela i da pevam, imam i tekako pevačkih pesama, ali se krenulo od repa i tu već, kažem ti, automatski nisu mogli da me porede s njom. Moram da se nadovežem na ovo. Ima materijala. Ajde. Ti ideš kao psihologa, kao psihoterapeuta. Išla sam. Išla si, dobro. Nije ti to strano, nije dobro. Koje polje je bilo okidač za tako nešto? Ne moraš detaljno, samo... Uvek zbog nečega odemo prvi put. Pa, iskreno... Nisam ja imala svest, ali imao veću svest o tome, tako da sam po preporuci otišla. I sreće, pa jesam, jer baš je bilo dosta stvari na kojima sam trebala da radim. Ima kod svakoga. Kažem, to je sad manje intenzivno u odnosu na pre 9 godina, kad sam imala 25. Ako ti je lakše, tad svako je prolazi kroz neku krizu. Baš postoji kriza 25. Postoji kriza 25. Pa eto, tad sam i otišla. Psihologa sreća. I tad je bilo neko najintenzivnije, jer sam se prvi put susrela sa sobom. Sa sobom. I sada ti je, verujem, lakše. I nikad se više ne vratiš na taj neki... Nikad se više, to je važno kod razgovora, što se više nikad ne vrati čovek na to. Mislim, uvek postoje neki usponi padovi i da se osjećamo ovako ili onako, ili neki trenutni problemi, ali bar kad se rešite neke krupne stvari, onda je lakše. Ja bih da se vratim samo na kratko u detinjstvo. Mislim da ljudi ne znaju šta sve podrazumeva biti dete razvedenih roditelja. I sama si rekla, to su dva jastuka, dva kreveta, dva radna stola i tako dalje. Da li si zavidela deci koja imaju jedan dom u tom trenutku? Apsolutno, pogotovo što i u tom trenutku, ja sećam u razredu od nas 28-ora, samo dvoje roditelja je bilo razvedeno. Ja i moja najbolja drugarica. Ove smo imali razvedene roditelje. Ste gledali drugačije zbog toga? Pa moji roditelji nisu dozvolili, oni su bili u sjajnim odnosima, tako da nisu dozvolili da ja koliko je moguće ispraštam zbog toga. Mislim da su imali i dan danas imaju sjajan odnos, tako da nisam imala tu neke traume što se toga tiče, samo tu jednu prirodnu želju da roditelji budu zajedno. A nažalost, mislim, sad je još gora situacija. Statistički je baš katastrofa. Kažem, kad sam ja bila mala... Čak je to sad pravilo, a ovo drugo izuzetak. A ovo drugo izuzetak. Tako da dosta je onako zastrašujuće. I znaš šta se još dešava kada tako neko odrasta, da kažem, sa jednim roditeljem? Onda u odraslom dobu ima taj veći osjećaj zajednice i potrebe za tom nekom bliskošću. Kako se to sad ogleda u tvom odnosu i u tvom roditeljstvu? Pa Relja i ja smo imamo tu sreću da umesto da ponovimo nešto, mi smo baš radimo suprotno. I za sad nam, hvala Bogu, dobro ide. Da, tako i izgleda. Tako da mi se baš trudimo da razbijemo te šeme. Ali mislim da je baš to i suština, trud. Ljudi nekako misle da to dolazi samo od sebe. Ne dolazi, ne dolazi. Mislim, počeš i od te 25. i razgovora. I mislim da nisam imala te razgovore, skoro sam sigurna da ne bih... I Relja i ja, ne znam kako bismo. Možda, ali opet nije tu ni velika ljubav. Nije dovoljna. Nije dovoljna, jer kad se nađu prepreke u komunikaciji, tu se svađaju i roditelji, i otac, i sin, i majka, i čerka, i brat, i sestra, a ne dvoje ljudi koji su se našli i zavolili. Tako da, odnosi su vrlo kompleksni. Ljudski odnosi su vrlo kompleksni. Vašoj generaciji, hvala Dunja, je mnogo lakše zato što vi imate svest, imate podršku psihoterapeuta, interneta, knjiga. Moja generacija, generacija tvoj... Ali bolje vam ide nego nama koji smo se polupavali. Mi smo bili sa Monikla generacije i tvoj otac i majka nismo mi imali psihoterapeute. Morali smo da se razvodimo da bi spasili sebe.
Ajde, vidjet ćemo. Da, pa sad moj otac imao Slavka i Dušicu i on je od uvek čezno za porodicom i on je sad već 20 godina u srećnom braku. Ja imam brata i sestru. Ja, divno. I s kojima se slažem fenomenalno. I tek sad vidim kako je ta razlika u stvari i sjajna, jer nismo imali taj moment da se svađamo. Aha, i takmičenja. Tako je. I mnogo se volimo. Tako da moj otac je imao primjer, ali nije moja mama. Aha. Tako da... Opet. Mama. Opet, Vesna, isključi. Isključi televizor, ne gledaj ovo. Mi moramo još jedno sat vremena da pričamo. Opet ćemo doći do tebe. E, kad smo kod Vesne, naša sredina nije blagonaklona, a nije ni ona u Americi, ni u Engleskoj. Nigde ljudi nisu blagonakloni prema deci poznatih roditelja. I... kao da su bez duše, ne razmišljaju o toj deci. Kako si ti prošla kroz to trnje? Kao bos po trnju. Da. Pa dugo nisam bila svesna i pogotovo što kad je bila škola, ona nikad nije išla na roditeljski nego tata, baš da ne bi se pravila tamo neko izdvajanje ili drama. A i drugo vreme je bilo. Ja i tada kad sam morala da ustane da kažem čime se bavi mama estradni umetnik, onako malo... Ovo je bilo sramota, ne znam kako to da objasnim, ali baš je bilo drugačije vreme. Lepše zvuči učiteljica. Ili doktor ekonomskih nauka. Ili doktor ekonomskih nauka, kao tata. I onda kad sam, malo kad sam bila starija, kad sam počela da izlazim, pa sam ja uvek slušala hip-hop ili bilo što, samo da nije folk. I onda ona, kao pa jel znaju, ko ti kaže, nemoj slučajno samo da se sazna kom je mama. Mene je bilo sramota od folka. Pritom nije ni ona folk izvođač skroz, ali ja sam mislila ću se udati u širokim pantalonama. Bukvalno sam mislila. Mislim što nije isključeno, nisam se udala i ne udajem se u širokim pantalonama, ali sam svaki treći nastup. Tako da to se nije mnogo promenilo. I razapeli su me novinari. Razapeli su me novinari kad sam im od 17. Pa nadalje, ok, ja sam izlazila, kažem, bila sam divlja. Ali to je bilo moje, ne njihovo, ne mamino, ne tatino. I nisam radila ništa što većina druge dece nije radila, bez obzira što nisu javne ličnosti. Tako je. I baš mi nije prijelo. I mislim da dan danas se borim sa tim nekim lošim marketingom, a niti sam pevala u tom trenutku, niti sam se bavila javnim poslom, niti sam tražila to. Baš onako... I ono što je najbitnije, završavala si ispite, si davala u roku, sa dobrim prosekom i čak si zarađivala iz džeparac. Tako je. E tako bila, izdržavala u jednom momentu sebe. Jeste. Tako da potpuno nepotrebno i mislim da to ne treba deci da rade dok ne odluče da budu javne ličnosti. Nedavno sam u novinama videla jednu tvoju izjavu koja je velika, samo jedan deo... Nikad neću mahati parama koje sam zaradila, nikad neću probati da se dopadne vama koji mi uredno servirate mržnju već više od decenije. Vi ste Twitter komentar, a moj život su moja porodica, ljubav koja me okružuje kao i muzika koju radim. Želim vam svima da budete neuspešni kao ja i bit ćete srećni u životu, verujte mi. Mnogo ljubavi, Niki. U kom trenutku si ovo napisala? Pa ne, gomila nekih samo loši komentari ili ne samo loši, pardon, ali ima ta, užasno je vreme. A pogotovo na internetu. Ljudi tako lako koriste reč propao, propala, ne valja, da ja mislim da neko to treba da zaustavi. Kao da su plaćeni za svaki negativan komentar. Od hiljade nastupa, snimaka... energije i svega, neko se zakači za 5 sekundi nečeg lošeg i to ode viralno jer ljudi se hrane negativnošću. Onda uzimaju, oni uzimaju mnogo veće imena od mene u usta. Tako je. I svima nalaze Manu sad i Dinu i Ceci i ovome. Pa čekajte ljudi, stanite. Onda nekome ne prođe pesma ili album propao. Ili imaju na... Toliko faktora zavisi da li će jedan nastup da bude posećen. Da li će da ima 50, 500 ili... Da li je pala kiša, da li je dobar datum, da li su u Nemačkoj primili platu, da li je klub razrađen, da li nije, da li propada ili se tek gradi. I velike zvezde su u karijeri imale uspone i padove. Moja mama je pevala i pred 100.000 ljudi, i pred 50.000 ljudi, i sad puni arene, a radi i mesta od 50 i 100, i sve je to život i sve je to posao. Ja...
Relja i ja radimo, mi hranimo našu porodicu, mi živimo lepo. Pa da li mi jedna pesma prošla ili druga nije, ja i dalje radim. Tako je. I to je moj posao, ali su ljudi postali mnogo, mnogo bezobrazni. I ponavljam, ne prema meni, nego generalno dobili su neka lažna krila na internetu i hrane se negativnošću. Svi su velike sudije postali. Ja mislim da bilo ko se bavi javnim poslom, da čita svakoga dana komentare na forumima ili Twitteru, pa makar taj neko bio i Zdravko Čolić, da ti to svakog dana čitaš da bi ti rekao, ma ja ne valjam, ja zaustavljam ovu karijeru i tako dalje. A ne treba ni čitati, zato što uvek je ono što je loše više pamtiš od onoga što je bilo lepo. Ja pamtim jedan naslov. Da čujem šta ti pamtiš. Mislim da ova devojka mi je pričala da želi da te pita nešto i sigurna sam da te to zabolelo kada su bili ti naslovi i čini mi se da i dalje to neki provlače. Hoćeš da pitaš? Da. Kako se nosiš sa tim što smatraju da si ti kriva za raspad elitnih odreda? Joko ono, srpskog repa. Da, pa smešno mi je. U jednom trenutku mi nije bilo smešno, zato što kad su se oni raspadali, ja sam prvi put zatrudnila sa Reljom i izgubili smo prvo dete. U trenutku kada novinari me zovu i pitaju i prenose mi kako je fan rekao da će da mi iščupa utrobu zbog elitnih odreda i tako dalje neki gnusni komentari. To je trajalo mesecima i mesecima. Više puta su i Relja i Vlada istakli da ja nisam, mislim, i ja, da ja nemam apsolutno nikakve veze sa raspadom elitnih odreda. A najviše sam, čini mi se, nekako tog linča opet pretrpela. I to je nešto što se nudi. Ja sam dan danas njima kriva. Da. Ali mislim, oni su dve odrasle osobe, drugo, ljudi koji prate Vladu i Relju i njihove karijere, vrlo im je jasno ko je kako nastavio da gradi svoju solo karijeru i tu ne treba neko bude mnogo pametan da misli da sam imala ikakve veze sa tim raspadom. U trenutku kad bi trebala biti najsrećnija jer si se zaljubila. Tako je, ali mi je bilo jako bolno, da. Jako bolno i ne želim da razmišljam o tome. Izvini, imam pretpostavljam još pitanja iz publike. Nešto da te pitam, ne bih te pitala, ali čini mi se da mi živimo u vreme epidemije problematičnih trudnoća, steriliteta i tako dalje, a i dalje nam je svest jako patrijarhalna i mislim da žene, devojke nemaju dovoljno podrške, niti pametne podrške od strane porodice. Je li imaš za njih neki savez, s obzirom da si prošla kroz taj loš završetak prve trudnoće? Šta je tebi bilo bitno? Da za druge dve, hvala Bogu, uspešne, da se potpuno izolujem. Od roditelja, od brata, sestre, tetke, bilo koga sa bilo kojim lošim komentarom, naravno nije ih bilo, ali kod mene, ali za svaki slučaj bude. Ja sam čuvala sledeće dve najviše što sam mogla i kad god, kako odlično, to je moje i ne dam vam i nisam im dala. Iako je druga trudnoća bila problematična, mnogo smo želeli smo drugo dete da Rea ima brata ili sestru. Baš sam vodila računa i u jednoj i drugoj, ali u drugoj posebno nekako, baš onako po PS-u sve. I nisam imala ni nastupe, ja sam otkazala nastupe i u prvoj i u drugoj odmah. Znači, sedela sam kod kuće i samo iz čista mira kad sam otišla na kontrolu u 20. nedelji, znači na pola, doktor je rekao, deco, imamo problem, 50-50% da će da opstane. 50-50? Da. I pitanje da li će sutra i dalje biti tu. I onda sam išla sam na hitan sarklaž. Doktor Jeremić uradio
repoziciju, ali već je krenuo, krenuo je spontani. I onda sam ležala do kraja trudnoće. Bilo je jako bolno, bilo je jako stresno. Svima sam vikala da je sve u redu, jer nisam htjela novinarima da dam to zadovoljstvo, jer sam već prošla s njima. I uspjela sam i mnogo sam srećna i tu sam se mnogo promenila. Tu sam nekako... Promenilo mi je život. Vrlo često, Dunja, ispravim ako grešim, ljudi kada prežive nešto teško, kada imaju tu tugu u sebi, ne umeju da ga je podele sa drugim. Prosto sebični su i osjećaju samo i svoju sreću i svoju tugu. Koliko si empatična? Koliko osjećaš? Pa kako kad? Mislim da sam napravila... Sad sam počela da je puštam. Mislim, čim pričam kod tebe u emisiji o nekim svojim teškim trenucima, najtežim. I generalno sam počela da pružam ljudima sebe, jer imala sam ogromne blokade. Nisam ko da li je detinjstvo, da li je strah od povređivanja, šta je, ne znam. Imala sam ogromne blokade i u toj nekoj samoodbrani sam bila hladna. Bila sam hladna i jako dugo i još uvek mi treba. I rekla sam, da sam pričala na nekoj društvenoj mreži, budite nežni jer za čas mogu odmah da vratim svoju masku, a taman sam se opustila da budem ono što jesam, jer sam sve suprotno od onoga što sam pokazala. I onda ljudi koji me znaju privatno, kao, pa da, ali ti ne daješ, ti si ovako, ovako i sve, to je taj neki zid koji sam digla visoko. Ali proći će. Pa sad imaš 33, još malo deca, pubertet i ona će proći. I ja sam sigurna da će biti jedna emisija u kojoj ćeš ti pokazati i koliko si pre svega duhovita i šarmanta i već je to nasmijena. Morat ću da ti govorim, ej, molim te, malo se uozbilji. E, ne baš. E, desit će se to. I onda život prođe. Jo, 33 godina, ti nemaš pojma koliko si mlada. Jel ima još neke pitanja? Pa ja bih damama dala prednost. Ajmo, dame. Jel može? Zvoli, može, naravno. Imam ja jedno pitanje vezano... Fino, kulturno, ovo je fina jedna emisija, molim te. Naravno. Imam pitanje vezano za Relju. S obzirom da on ima baš dosta ženske publike, ženske pažnje. Da li mu to smeta ili ne? Njemu da li smeta? Ili mu imponuje? Pa ja bih rekla imponuje, svakom imponuje. Pa ne, naravno da mu ne smeta. To je njegova publika i ženska i muška, on... stvara muziku ili kad glumi film, jednostavno može samo da mu prija što više ima žena i muškaraca koji poštuju njegov rad i delo. Mislim, sve što je pristojno i što ne ugrožava njegov prostor, jednostavno je lepo. Mislim, to je razmena energije i emocije na nastupu, te... I devojke, i žene, i muškarci, oni jednostavno šalju ljubav i mnogo je lepše kad šalju ljubav nego mržnju. Da li ćeš se složiti sa mnom, ali ja mislim da je njemu lakše nego tebi. U smislu, ista ste profesija, ali ti imaš više uloga nego on. I uloga majke i uloga supruge ipak zahteva, iziskuje više vremena nego neke njegove uloge pored posla. Da li misliš da je njegov put možda malo više linearan u karijeri nego tvoj? Da on prosto ima manje nekih prepreka i u vremenu, i u organizaciji, i u energiji u odnosu na tebe. Moderna žena na sve što je radila je sebi dodala još i posao. E pa to, u sendviču si, između više uloga. I to je sad nekako pa prirodno da s decom je majka neposvećenija. Mi smo podjednako posvećeni roditelji i puni ljubavi, nego jednostavno i stvari oko kuće. Tako je, tako je. Relja stvarno nema ideju gde stoje sudovi. Imamo pomoć, ali ja znam gde stoji svaki sud i svaka čarapa i gde je prašak za veš i šta deca nose i mislim sve što nosi uloga. Pa mislim i biološki, prosto kad je beba mala, potrebnija joj je majka. Između ostalog. Disciplinovana majka i nežna majka. Tako je, ali ne mislim da je to karijera, možete da radite koliko hoćete i da ide linearno. Kako god, to je mali faktor i sreće i svega. Mogu je on da ima ili da ima svo vreme ovog sveta pa da jednostavno ne funkcioniše. Ili obrnuto, da ja sad
izbacujem dva albuma godišnje, tri, nebitno, pet, u pet godina i da jednostavno, to je malo i faktor onako sreće, tako da mislim da oba imamo vrlo uspešne karijere i da nam sjajno ide i da nemaju sad trudnoće veze sa tim da sam ja baš dala sve od sebe da moja karijera ne trpi. Kažem, emotivno je sigurno teže. A to da li ti trpiš? To je stvari moje pitanje. Da. Da. Ali prođe čim deca budu veći, ima u tome lepote. Jesi, onda kad pitaju, a gde je džeparac? A gde mi je prvi auto? Kadaš, e, mama je radila. Mislim, mi smo stvarno podjednako, ok, on nekad više radi i ja sam više kod kuće i razmazim ih to. Ali jako su slabe. Slabe su na mene. Ne daju mi. Nemoj da ideš. Skoro je rekla. Kažem, ali mora mama da radi, sve mame rade, zadovoljne mame rade. Tako je. Što moraš da radiš? Nek ide tata da radi. Tako je. Ali zaključila bi da ti negde... Biće joj jasno za 10 godina zašto mama mora da ide da radi. Tako je. Jer to će formirati nju kao ženu. To sam htela da te pitam. Ja sam presrećna što je moja mama radila i što radi. I što je zadovoljna žena i što je radila najbolje što je znala, jer meni dopušta da budem zadovoljna žena, da radim i da nemam grižu savesti po tom pitanju. Sad je biološki teško, naravno, kad treba da prestanete s dojenjem nasilno, a dojila bih i 2 godine. Jeste, ali sve ima svoje zašto. Tako je. Sve ima svoje zašto. Nijedna devojka ne može biti srećna ako nema svoju slobodu, a uslov slobode je obrazovanje i posao. Ne možemo pričati da li si srećan ili nesrećan, dok zavisiš od toga da ćeš imati za frizer od nekog drugog. Makar te voleo kao boginju. Ne dolazi u obzir. Ne dolazi u obzir i ja se šalim, ali nek radi relja. Radi relja. Ali žena mora da ima svoj posao. I ne radi se o financijama, čak i da nisu financije, da bi pronašla sebe. Lepo je biti, najlepše je biti majka. I najlepše je biti žena. Ali ne isključuje jedno drugo. Tako je. Ne isključuje jedno drugo. Jer mi žene možemo sve. Tako je. Mi smo multitasking. Oprostite, muškarci, vi možda i ne možete. Naučno dokazano. Naučno, hvala. Muškarci možda ne mogu, ali mi možemo sve. I doktor je nauka i fatalna. Sve može. I vrhunske majke. Možda je bez veze pitanje, ali svaka žena koja je majka nekog odraslog deteta, onda ima prava da postavi tako glupo pitanje. Da li ja sam to radila? Da li sad ti razmišljaš kao šta bi želela jedna ćerka da bude? Šta druga? Kakve da budu? Koje zahteve imaš u odnosu na sebe. Ja sam recimo samo žela da je nikad ne razočaram. Nikad. I druga sad da ona bude nasmejena. To su bile jedine moje dve želje. Je li imaš ti tu neke važne želje vezano za decu? Da, pa da je ne razočaram, mislim, razočarat ćemo ih sigurno, pošto uvek dete nađe nešto zašto će roditelj da mu ne valja kad osvesti taj deo. I ako radimo najbolje što znamo i umemo. Imam, naravno, vaspitavam ih, imam želju da budu moralne, da budu zadovoljne, da budu pune ljubavi prema sebi prvenstveno i prema celom svetu, da dele, da vole, da se igraju, da uživaju detinjstvo, da budu sad trenutno deca, uopšte ne pravim nikakve, ne namećem im ništa drugo, sem da budu, čak im je i muzika za odrasle, mislim, našu muziku apsolutno zabranjena u kući. Stvarno? Da. Samo dečije? Samo dečije, zato što Ireja, koja će sad sedam, ona je dete. I možda neka pesma kao što je prezime, ali naša muzika nije za decu. I ja ne osuđujem roditelje koji puštaju, jer ima dosta dece koji slušaju. Konkretno, kod nas u kući se ne sluša. Želim da budu srećne, ali da bi bile srećne moraju da nauče da rade na sebi. E tome ih učim, a od sebe bih voljela samo da prepoznam šta ih to čini srećnim i da ih pustim. Ključ. Ali pevaš nešto, pričaš pred spavanje?
Da, imam, moja baka je meni pevala Tiho tiše i moja mama divno priča. Im ja pevam. I to pevaš? Da. Joj, to sam ja pevala. A obično, prvih 5-6-7 godina dok uspavljuješ dete, ja sam insistirala to da se peva i pričaju priču, da budu joj doći više zaspati, a sad mi nedostaje, sad bi ja da uspavljujem. Te Vesna uspavljivala? Ili baka? Vesna morala da radi? Vesna morala da radi, baka. A koga si, sad neprijatno pitanje, koga si više slušala, mama ili tatu? Pa... Ali iskreno slušala? Da. Mislim, oboje sam ih slušala, sam inače jedno vrlo poslušno dete. Ispunila sam sva očekivanja roditelja, ali negde na kraju uvek više mamu. Mamu? Mamu, da, zato što uspela je nekako, nekako, ne znam, uspela je da pridobije moje srce. Srce? Srce, a deca uvek najviše slušaju onog koji ima njihovo srce. I to ne od mame i tate, to važi za druga, za razrednu, za loše društvo. Ona i ko uspe da dobije dečije srce, tog će dete slušati. I nekad može bude vrlo opasno, jer ta neka osoba može da bude loš momak, loše društvo. Tako je. Najbolja drugarica koja možda nije najbolja za to dete u tom trenutku. Ali sreća po mene je bila moja majka koja je žela samo da bude zdrava i srećna. Tako je. Jao, sad si ti mene rasplakala. Ali emisija mora da teče dalje. Čekaj da vidim. Da, rekla si, slušala si, jesi pravila ipak neke gluposti? Da ne saznaju. Da ne saznaju. Aha. Dobro. I kad si prestala da praviš gluposti? Sa 25. Sa 25? Da. Kada si se zaljubila u Relju? Tako je. Dobro. Koji mora da mi prevaspita opet. On je to uradio. Znači, zreo muškarac. Da, pa mislim, ja se malo šalim, ali smo definitivno uticali jedno na drugo i učili smo, jer smo se mladi upoznali, jedno na drugo kako da postanemo bolji ljudi. Bravo. On je nešto od mene naučio, ja od njega. Bravo. I da imate dobre namere jedno prema drugo. Tako je. Ključ. Joj, sve mi se sviđa. Sve mi se sviđa. Ali imate, deca, još neko pitanje? Da li je istina da ćeš se ti i Relja uskoro venčati? Aha. Venčati! Da me zovete na svadbu, ako ima narodnjake, ako peva Vesna. Da, ne, to sam i ja uskoro. Mnogo mi je smešno. Mislim, novinari rade svoj posao, ali meni to je sad zabavno, pošto sam ja potpuno okej, ali mi se na nedeljnom nivou rastajemo, zaljubljujemo, sastajemo i sad smo skoro imali planirano tajno venčanje, koje verovatno nije više tako tajno, ali ne, nećemo se uskoro... Neće biti svadbe. Neće biti uskoro svadbe. Dobro. Ali mi je zabavno što tako ljudi vole da... Da. Ako se od vas neko ženi ove jeseni, molim vas, zovite mi, ja jako volim svadbe, obožavam sve. Imaš ti neko pitanje? Ajde. Dobar dan, ja sam teo da vas pitam, gospođa Vesna, eto, kako reaguje, komentariše na vaše nove pesme ili tekstove, na primer, pesma Gringo? Njoj je to hit. Ona obožava Gringo. Ona je moderna. Da, da, ona, ja sam, sve vam je jasno od prve pesme, Ćao zdravo, pošto je to njena pruval, obožava pesmu Gringo. Mislim, pogotovo što da zaspo bi sa zmijom, jasno vam je da zmija ide od zmijanac. Tako da i mene karakterišu i kroz pesme kao zmija i zbog zmijanac. Ta generacija koja je imala svoju mladost 80 i neke, mi smo mnogo šira, direktnija, skandaloznija generacija nego što ćete vi ikada biti. Apsolutno, apsolutno. Priznajem. Ja se slažem. Jeste, i nekako smo širak duha. Slažem se. Ma bolji smo. E, imala sam tu jedno pitanje. Da. Kada vaspitavaš dete, i to ćeš isto doći do toga, prosto slušaš ga i želiš da mu ispuniš sve želje. Međutim, nekada ta deca nešto žele, a ti nisi baš sigurna u to.
Ja sam upotrebila u vaspitanju ono kao, jel želiš, želiš, izvoli, nek si meni živo i zdravo. Da li si ti imala neke želje, a tvoji te baš nisu podržali? Pa sad, da sam imala neke, jesam, ali nisu bile možda dovoljno, nisam bila dovoljno uporna ili sam im verovala previše. Pa kroz odrastanje dok sam se tražila, ja prvo sam htjela da upišem da budem fotograf. Fotograf? Fotograf. Dobro. Moj tate to rešavao po kratkom postupku. Kako? Da li želiš da slikaš ili da te slikaju? Pa rekao da me slikaju. U tom trenutku nemam pojma koga da ni želim da se bavim javnim poslom, ali nekako je formulisao pitanje, takav je odgovor i dobio. Aha. Volela sam da slikam, ali dizajnerska nije bila. Iako sam išla na pripreme za dizajnersku i bila vrlo uspešna. A što? Tamo ima svega? Tamo ima svega, tako je. I onda opšta gimnazija, doduše društvene nauke su mi stvarno lakše išle. To je negde mala linija manjeg otpora. U smislu, mnogo volim hirurgiju, ali mi hemija baš i nije išla. I nisam bila spremna da učim do 35. godine. I onda mi se jako, jako dopala psihologija na fakultetu, ali već sam bila, završila ceo semestar biznis ispita i onda bi to moralo se poništi i to je godinu dana, u tom trenutku je godinu dana meni izgledalo kao večnost. Greška. Greška. Tu su možda, i opet, tu je već i mama bila, gde će slušaš tuđe probleme ceo život. A mnogo mi se svidalo psihologije. I onda u tom trenutku, ko zna da sam je završila, možda bi išla dalje i master i eventualno doktorat. A ovako me međunarodni biznis nije me dovoljno zainteresovalo da se bavim bilo čim u tom domenu. I sad mi je žao, ok, ja pevam, ali opet mnogo je teže u 33 godine. Ali dobro vodiš i biznis. Dobra si. Vodim sebe, ja sam biznis. Pa to? Ja sam biznis, to je tačno. To je najteže i najlepše. Ne, ne, fakultet nikad ne može da bude minus, može da bude samo plus. Prvo, mislim, su ljudi koji završe fakultet mnogo disciplinovaniji, jer treba ga završiti. Da li se vi bavili sutra time ili ne, jednostavno to nekako daje čoveku jednu drugu stabilnost. Ja sam uvek za to da se fakultet završi. Sem ako ne izmislite toplu vodu do 18. pa imate pokriće da kažete mami i tati. Tako je. Onda izvolite završavajte fakultet, a posle visite na lusteru, pevajte o gringu ili o čemu god želite sa završenim fakultetom, jer onda imate pokriće za nekako, bukvalno kao pokriće za sve što radite. A čekaj, ako nije suviše privatno pitanje. Kako je ta psihologija? Ta psihologija, čini mi se da si ti neko ko dosta ulaže i vremena i razmišljanja gradeći sebe, svoju duhovnost. I mislim da je to obaveza, Dunja, ispravim ako lupetam. Svako emotivno biće zahteva veliki rad na sebi da ga ne bi pojeli. To je i dar i teret, u stvari. I ako se ne radi sa tim, sa tom, ja vidim da si introspektivna, vrlo i samosvesna, i ako si svesna svih tih procesa, a ne znamo da ih definišemo, imam ja svoj mikrofon. A imaš svoj babice, dobra. Ako ne znamo da ih definišemo, onda to može da bude i opterećenje i da ode i u neke anksioznosti i u depresivne raspoloženja i tako dalje. Pa nisam sklona, zato što moja majka nikad nije bila depresivna i kad je bilo teško, odsedala je meditaciju. Takođe, sad vernik, ja jesam vernik, ali nisam nužno sad da baš sam okrenuta skroz ka crkvi. Ali znam da kad negde zapne, što se kaže, u životu ili čak na dnevnoj, na dnevnoj bazi to najbolje rešavam kad se okrenem ka sebi i umirim, jer to je najbolje i najtrajnije rešenje. Nisu ni tablete, ni alkohol, ni neki krivi putevi, i to sam isto naučila od mame, da takav rad na sebi da i ništa drugo. I to je jedini pravi put. Sad nekom bira meditaciju, nekom bira molitvu, psiho...
terapija je uvek dobrodošla, a ja volim da kombinujem sve. Ja volim da postoje neki trenuci na sceni kada se vide ti parovi koji su dobar uzor ljubavi. Bilo da su, ne znam, Sloboda Mićalović i Vojin Četković, nekada Milena Dravić. To su mi lepi uzori, lepe priče. Jeste, jeste. Iskreno, najponosnija sam na to trenutno. Ni na muziku, ni nešto koliko na to što, nego na to što imamo. Jer to u suštini... S ponosom mogu da kažem da je primer koji bih voljela da dajem deci. Muzika dođe i prođe, drugo, muzika ne vaspitava. Ja sam slušala, verujte mi, sve ovo što mladi, da kažem, mlađi od mene slušaju je smešno u odnosu na... Ja sam imala faze koja je ostala dan danas hip-hop, ali od heavy metala, satanističke muzike, crtane da je tata fraz doživljava uđe u sobu, a ona cela... da vam ne kažem kakva, tako da sam imala razne faze, ali nije to mene formiralo kao ličnost. Roditelji su me formirali. Ključ. Tako da muzika kao muzika i tekst, kada je dete stabilno i lepo vaspitano, to su samo faze. Zabava. Zabava, tako je. I neko traženje... I ponekad uteha. Pa jeste, ili bunt. U tim godinama bunt. Nemoj da kupiš taj CD, ja odim pa kupim pet. Privlačim pažnju, jeste, ali ljubav. Dobijem ljubav i onda ne odem da kupim još pet. I znaš da je uvek na kraju ta pitanja koja iz devojačkih leksikona. Jesi imala leksikon? Jesam. Jesam. Sećam se, mislim, ne sećam se puno, ali ono, Titanic, Leonardo DiCaprio. A vidite, nisam daleko otišla od Leonarda. Pa to je to. Vizualizovala sam. Pa to je to. Trenutak najveće sreće u životu, znaš da to pitam sve. Pitala sam i Relju, znaš za šta mi je rekao? Podsjetit ću za gledalce. Tebi? Zvuči kao kliše, ali definitivno oba porođaja i deca i ta sekunda, tu se jednostavno univerzum otvori i spoji sa telom i neopisivo je. Ja sam ih tako sam doživjela i dan danas kad ih zagrlim, bukvalno pomislim, to je njih dve i nas četvora, to je univerzum. Da. Mislim da nema na ovom svetu veće sreće. A tuge? Tugu ne želim ni da pomislim, a ni da izgovorim. Dobro. Ima nešto sa što ti fali u životu? Nezamislivo mi je. Ništa. Ništa, hvala Bogu. Baš prekasno smo bili na večeri, Relja i ja, i rekla sam, mnogo sam zadovoljna. Bravo. Mnogo sam zadovoljna. U svakoj sferi, i u karijeri, i porodično, i ja kao Nikolija. Vrlo sam vrlo, vrlo zadovoljna i volila bih da tako i ostane. Čak se i uplašim, jer nekako sam navikla da ono, dobro i loše, balans, nema dobro dok ne... Tako da se ja nekad uplašim kad je sve dobro, kao šta sad, ili da li da stavim kamen u patiku. Ne! Ali ne, treba da pustim sebe i to dete u meni da bude srećna. I što si detinjastija u tom ispoljavanju emocija, to će te čerke više voleti. Tako, da, tačno. 100%. A mudrost čuvaš ovde, kao policajac. Mnogo ti hvala. Uživala sam u razgovoru sa tobom. Isto, isto. Ja sad predlažem jednu stvar. Da mi svi napustimo ovaj studio, a obično meni je problem u kafanama kad nam pale i gase svetlo, a ja uvek želim da mi muzika još odsvira nešto. Sad ovaj studio mi napuštamo, a tebe ostavljam sa Milanom i našim pevačem i da ti sviraju neku grčku ili Ti možeš sve. Šta želiš? Može Ti možeš sve. Ti možeš sve. Živela, ja kažem gledalcima, poštovani gledalci, da mi je kamera, vidimo se i naredne nedelje, 16:30. Danas da ćete uživati, kao što ste ove nedelje. Nikolija, tebi hvala. Ljubi kući sve. Hoće.